Čaka vas tekma, po slovensko, ne? Čaka vas tekma z Makabijem, še zadnja v Stožicah v tej evropskej sezoni, kaj recimo pričakuješ? Pa sigurno da u Evrokupu ovaj drugi krug imamo malo loše rezultate, izgubili smo dosta utakmica i samim tim ne možemo da pretimo Makabiju, da kažemo da ima na pobedu ili šta god. Naše mislim pre svega je da damo neki svoj maksimum, da iz utakmice u utakmicu dižemo svoju igru i da ako nam se neka šansa ukaže da probamo da iskoristimo, ali opet kažem, najbitnije je da tu utakmicu iskoristimo da u što bolju formu uđemo pred nastavak takmičenja u ABA ligi, a i u kupu što dolazi. Makabi je slovito ime. Pa sigurno, mislim, ne treba trošiti reči Makabiju, svi znamo ko je Makabi, oni ove godine stvarno imaju dobru ekipu, na svakoj poziciji su popunjeni, tako da kažem, sigurno najvažniji će biti taj neki naš pristup, jer moramo da shvatimo tu utakmicu dosta ozbiljno i da se pokažemo najbolje mogućem svetlu, to je jedan veliki test za nas. V Tel Avivu ste bili en polčas enakovredni, kaj ste se recimo naučili iz tistega polčasa, kaj vam je pokazal ta polčas? Pa to prvo poluvreme sigurno nam je pokazalo da trebamo svima da igramo na tom nekom velikom nivou fizičkom pre svega, mislim. Tamo smo to prvo poluvreme izdržali i mogli su se nositi, u drugom poluvremenu smo dosta pali. To je verovatno i ta razlika, dosta fizička, pogotovo što ne kažem, drugi put na tim pozicijama, svim popunjeni, dosta fizički, atletski jači od nas. Tako da mislim da na tu igru jako trebamo da odgovorimo mi što jači.